Boyfriend's waiting. He's not my boyfriend. I hate him. Значи, нямам партнерка седи ова. I on se ljuti na njega. E sad idemo na nešto spektakularnije, nažalost. U pitanju je jedna starija gospođa. Sanjala sam da sam bila u Lidlu. A ja da se ljubim sa dve žene. A sam ja bila druga žena? A ne, ti si bila u Lidlu. Zdravo, ja sam Strahinja i danas gledamo TikTok videe dok nas ne bude previše sramota. Pa ko prvi odustane, vi ili ja. Ako vas zanima otkud mi je ogrebotina na desnoj slepočici, pa pokušao sam da naudim sebi dok sam skupljao materijale za ovaj video. Pre nego što pređemo na video, da kažemo koju reč zahvalnosti našim sponzorima. Hvala nikome. Namestimo kosu, da bude manje katastrofična. I dobrodošli, idemo na Cringe Fest. Ovo su videe koje sam našao na TikToku, nažalost. I zašto jedino ja da patim, ajde da vidite i vi sve ovo. Za početak imamo jednu devojku koja je ženski Luka Čolak. Ajde da vidimo. Kapirate, ona ga je kao to. Međutim, zašto mi je ovo bilo zanimljivo? Zato što ova devojka očigledno ima neke tendencije. Ajde pogledamo sljedeći video pa će vam biti jasno. Nemam lepe vesti za njenog budućeg partnera. Na cringe skali od 1 do 10, ovo je 8,5, recimo. 8,5. Posle ženskog Luke Čolaka idemo na Luku Čolaka. Boyfriend's waiting. He's not my boyfriend. I hate him. Whatever. Dean! What? Stop! Why? Because I love you, you idiot! Osim što mladi čovjek ponovo briljira i pokazuje svoj raskošni glumački talent, meni je hit ugao iz kog on ovo snima. Jer ovo je zapravo sa njegovom partnerkom, jel tako? I sad, pogledajte kako on ju ugleda. On ju ugleda ovako od ozgo. Idemo iz početka. He's not my boyfriend, I hate him. Znači, njemu partnerka sedi ovako. I on se ljuti na njemu. Luka ima još puno materijala, imate cijel video o Luki na mom kanalu, pa pogledajte kada budete imali vremena. Idemo dalje, zašto sam izdvojio ovog lika? Nije toliko, Luku nećemo da ocenjujemo, on ne zaslužuje da bude na cringe skali, on je to prevazišao, odnosno prevazišao je desetku. Idemo sad na ovog momka, a vidjet ćete zašto sam ga izdvojio. Ocepaš drva malo, a? Pa da, evo malo. No šta te briga, ti si difuc. Rilješ malo, a? Pa da, evo malo. No šta je to za tebe, ti si difuc. Prevoziš malo, a? Pa malo, evo. Ma da, ne šta je to za tebe, ti si difuc. Nećemo da komentarišemo umjetnički dojam ovdje, ali ćemo da komentarišemo sljedeću stvar. Gledajte sad, znači ovi delovi, on tri puta, odnosno neko koga snima, tri puta zoomira njega kao njegovu reakciju na ovo ti si difovac. I pogledajte sad. Prvo, maši kamerom. Rilješ malo, a? Ok, pa onda opet kad zoomira. Opet maši kameru. I ovdje. Šta je to za tebe, ti si difovac. Opet maši kameru i onda ga ponovo zoomira. Ja ne znam ko je ovaj momak i ko ga snima, ali predlažem da promijeni kamermana ili da ga nauči kako se zoomira. E sad idemo na nešto spektakularnije, nažalost. U pitanju je jedna starija gospođa koja je vjerojatno sa unukom to snima. Kao da mi nije moj snaj, nikad ne bi vidjela banju. A, znači snaja ti platila banju? Ma ne, nego me gurnula ni stepenice. Tom prilikom stradale su obrve. No, ovo nije bilo dovoljno, izgleda. Ljudi dobiju neki like pa onda smatraju to dobro. Imamo i nastavak. Mislim nastavak, nije nastavak, ali su slične konceptualno. Sanjala sam da sam bila u Lidlu. A ja da se ljubim sa dve žene.
A sam ja bila druga žena? A ne, ti si bila u Lidl. Nećemo da ih stavimo na cringe skalu jer su stariji ljudi, ali meni deluje da ovaj deko uopšte ne glumi. Deluje mi da vam to sve stvarno sanja. Imamo poplavu likova koji glume muško-ženske uloge ili dve uloge u jednom videu i to je to. I ovo je jedan od njih. Ćao, druže. Ćao, druže, ajde vidimo šta si snimio. Ćao, druže, daj mi jedno pivo, molim te. Važi, ali to će da ti košta jedan dinar. Jel ja to sanjam? Imate pivo po ceni jednog dinara? Ja to sanjam. Imate... Evo, pokušat ću da izgovorim gore, Megovan. Jel ja... Jel ja to... Jel ja to sanjam? Imate pivo od jednog dinara? Jel gore? Da mi daj jedan biftek, flašu konjaka i neki koktel. Ali to će da te košta već 4 dinara. Sviđa mi se ova kafana, ko je njen vlasnik? Možeš da ga upoznaš, jedno ga gore na spratu sa mojom ženom. Pa šta radi on tamo sa njom? Isto što i ja sada sa njegovim biznisom. Pod jedan. Nije lepo praviti TikTokove od viceva iz edicije Vicoteka 1997. godine, izdanje u 3000 primjeraka možete naći na obližnoj trafici, to je prva stvar. Druga stvar. A few moments later. Ok, međutim, ovaj raskošni umjetnički talent koji bih na skali cringe od 1 do 10 ocenio sa 9,5, me je toliko fascinirao da sam ja morao da nastavim. I nastavio sam. Izvini, druže, jel imaš neku paru da mi daš? Ja nisam glumac i ne znam kako se vežba gluma, ali hod, jel umete da hodate? Ajde opet. Izvini, druže, jel imaš neku paru da mi daš? Ne znaš, da li ga, šta mislite, da li ga pitao, izvini druže, da li umeš da hodaš? Izvini druže, jel imaš neku paru da mi daš, molim te? Ma neću ništa da ti dam, sve će da potrošaš na alkohol. Ali ja nikada nisam pio. Ali onda ćeš sve da prokockaš. Ali ja se nikada nisam kockao. Ali onda ćeš sve da prokockaš. Onda ćeš sve da potrošaš na žene. Druže, ja nikada nisam spavao sa ženama. Nije to što mislite. Dobro, daću ti 100 eura da pođeš sa mnom. Važi, a gde ćemo? Idemo kod moje žene. Važi, a gde ćemo? I sad idu kod njegove žene. Ja, šta mi ćeš, šta će se desiti na kraju? Ću da ih pokažem kako izgleda muškarac koji nema mana. Osim što je sebe doveo verovatno do toga da živi na ulici. Idemo dalje. Na TikToku, pošto je mlađa publika, uglavnom su popularne te fore kao kako roditelji reaguju u Srbiji, na Balkanu, kako u svetu i tako. I ajde vidimo jedan video od jedne stranice koja je jako popularna na TikToku. Živojine! Molim, tata! Donesi! E sad kao, ne može dete da se zove, da kažem, standardnije malo tipa da se zove Nemanja, Ivan, Marko, nego kao Živojin, kao znaš, jer te to ređe sad u mlađim generacijama, pa kao Ćale mu je dao tako. Ovo me podsjeti na najbolji klip ikada, klip o Živojinu. Živojine! Molim, tata! Donesi mi šrafciger! Šta da ti donesem? Šrafciger! E, sad ću ti dati na sve one kleševe što si mi dao. Šta radiš to, bre? Evo ti sad, tata, evo ti sad, otvoriš te! Živojine, bre! Koliko je ovo loše? Koliko ovo nema poentu? Koliko ovo nema svrhu? Mislim, ima poentu, razumijem, ali kao... Ti ovo snimaš da pokažeš deci kao kako bi se oni svetili roditeljima što ih tuku kajšem. Prvo, ne treba tući decu, pogotovo ne kajšem. To je prva stvar. Druga stvar, to ne treba normalizovati, o tome treba se priča. I treća stvar, šta ti kao vraćaš roditeljima, zatvaraš ih u šahtu, bravo. Na skali cringe-a, pošto ima neku pointu, ne bude 9. Ali na skali pogrešne poruke, 10 od 10. Moj omiljeni lik se vraća u više uloga, a ovaj put je u avionu. Izvinjavam se, gospođo. Gospođo, izvinjavam se. Šta se desilo? E, moram da priznam, ovo dobro se okrenu. Šta se desilo? Vaš sin udara nogama u prednje sedište. Pa dobro, šta sad? Pa to nervira čoveka koji sedi ispred vas. Dobro, i šta vi želite od mene? Molim vas, kažite svom sinu da to više ne radi. Prestani da udaraš u sedište. Ali on i dalje to radi. Ako vi tako želite da on prekine, onda mu to kažete sami. Vi hoćete da ja vas pitavam vašeg sina? Ma mene baš briga, ja hoću da gledam film. Radite šta god želite. Dobro.
Ćao, momak. Čuo sam da voliš da skačeš sa padobranom. Ako zanemarimo da se kaže skačeš padobranom, a ne sa padobranom, jer bi to značilo da oni padobran ruku pod ruku skaču negde. Mislim da su one fore iz vicoteke bolje nego ove iz engleske vicoteke, jer ovo je katastrofa. Izvinite, potrošio sam minut. Sad me je već mnogo sramota, ali mislim da mogu da izdržim još malo, a nadam se da ste još tu, ako ništa drugo, zbog naših sponzora. Ima jedan ovog snima s majkom, ima ih više, ali ovaj je posebno. Ukucaj opet ct... Ona postala poznata, pa ljudi kao njoj šalju neke zadatke da urade na TikToku i... RLH i šokirat ćeš se. Ajmo da vidimo da li ću se šokirati. Ajmo da vidimo, neka devojka, a što je lepa, to je tenisarka neka, iza su teniski tereni, ajmo. Kako da kupim tangija da mama ne sazna? Ona sad kao otvara istoriju pretraživanja njenog sina. Mama ne sazna, bože, bože, kakve tangije kupuje, kome kupuje tangije? Kako da ukradem novac od mame, a da ne sazna? Da ukrade novac od mene? On je normalan. Kako izgleda žena od Saše Matića? Pa koga to interesuje? Kako izgledaju šuljevi? Juj, bože, šta je ovo? Šokirana! Kako izgledaju šuljevi? Dobro sam pročitala, šuljevi. Gospode bože! Ovo posljednji komentar je otprilike i moj komentar na ovaj video, ali šta mene sad zanima? Cringe skala 9.7 od 10, verovatno. Ali sad me zanima, pošto je ovaj klip naravno namešten, i ideja je bila da se ona tu kao nešto šokira, i da to nekome bude zabavno, vjerojatno nekome ko nema više od 9,5 godina. Sad mi zanima, kojim misalnim procesom je on došao do ove 4 pretrage? Je li to najsmešnije i najšokantnije što si mogao da nađeš? Je li to stvarno, ove 4 stavke su najšokantnije i najneverovatnije i najsmešnije koje si mogao da nađeš? Da kupim tangija da mama ne sazna. Aha, znači odeš i kupiš i staviš ih u džep, pošto tangi su, kad se skupe, ovolitske, nisu... Olike, razumiješ? Druga stvar. Kako da ukradem novac od mame, a da ne sazna? Tako što te neće vidjeti dok joj kradeš novac. Da ne pričamo o tome da je to nenormalno, ali kao, brate, šta? Kako izgleda žena od Saše Matića? I kako izgledaju šuljevi? Sad je to kao smešno što neki potencijalno zdravstveni problem imaš ili... Ovo mi je doteralo do skoro samog kraja moje izdržljivosti, ali pošto sam izdržao do kraja, a nadam se i vi, zbog naših sponzora, mislim da je vreme da na kraju, šta ide na kraju dnevnika pregleda, na kraju ide vremenska prognoza. Reže, da li se čujemo? Poštovani gledalci, nalazimo se u Zemunu, trenutno je 19 stepeni, pada kiša, duva vetar sa svih strana, vlažnost vazduha 24%, pritisak 1050 milibara, večeras je planiran zalazak sunca u 19.59, ćao! Eto, čuli ste i vremensku prognozu na kraju od čoveka koji ima trup u obliku peščanog sata, cringe skala na skali od 1 do 10, ovo bih ocenio kao Marko Filipović. Ljudi, hvala vam što ste ovo pregurali zajedno sa mnom. Ako ništa drugo, onda makar zbog sponzora. Nikako da vas pozovem u ovom videu, eto zaboravio sam na početku, da kliknete like, share, subscribe. Hvala vam na velikoj podršci, klipovi su sve gledaniji, to je super. Imate još TikTok klipova ako vas baš to zanima na mom kanalu. To je to, vidimo se vrlo brzo. Ćao!